Ćao, ćao, na kanalu ste Ja mogu biti lepa. Pričat ćemo danas o proizvodima koji su kupljeni u februaru mesecu, ili ne, u martu mesecu, skroz sam pobrkala lončiće. Znači u martu mesecu, prvo što ću vam pokazati, to sam prvi put kupila ovakve trepavice, međutim ja nemam pojma uopšte njih da stavim. Pogrešila sam, imala sam ambiciju sve ovako da ih tu stavim sa strane kao da deluju mačkasto, međutim ja njih uopšte ne umem da stavim, tako da sam bez veze ovo kupila, ali dobro. Ono što ste videli verovatno već, ono moje šminkanje na tirkiznom, kupila sam Essensinu Quattro senku tirkiznu i zelenu i tamno plavu i belu. One su tako divne, imaju unutra šljokice, prelepo izgledaju na očima, zaista sam oduševljena i nisam pogrešila što sam uzela. Vidite kako su lepe i nisam mogla da odolim pošto je ostala u Liliju bila samo jedna, uzela sam još jednu ovu tirkiznu pojedinačnu, međutim ova nije tako lepa, dosta je nežnija od ovih, a ja volim onako malo neku jaču, ali je i ova prelepa, zaista. Ko ne voli jaku šminku i ko voli onako samo blago, je super. Kupila sam i ovu L'Orealu i nju ste videli, već sam se šminkala od nekih od mojih videa. Isto je jako lepa, ima onako blago šljokice. Ova tamna je prelepa, u stvari sve su lepe, zaista su sve jako lepe. I to je bilo nešto na akciji, inače ova paleta L'Orealova jako skupa, ali sam nešto jeftinije došla do nje. Pošto nisam imala zlatnu, a imala sam u jednoj od prethodnih paleta neku tamno zlatnu, ali kad se namaže preko one neko crne senke, onako da malo zablista, utone. Kupila sam svetlo zlatnu, u stvari pravu zlatnu. Vidite kakva je, ona je prelepa. Mislila sam da je intenzivnija nego što jeste, ali nije, ali je zaista jako lepa. Isto L'Orealova. Ono što sam baš srećna što sam kupila, to je set za obrve. Essensin, vidite kakva je mala kapsulica, ovako se otvori, ima unutra, dobijete i katalog, kao neki mali katalog, a unutra modeli za obrve. Ja sam isprobala i stvarno je super, meni ne odgovara mi ovo najmanja kao varijanta, probala sam, prislonila i namazala i stvarno dobila sam dve identične obrve, fenomenalno. U prvom momentu mi se učinilo da će mi ova biti jako svetla, a da će mi ova biti jako tamna, međutim nije, prodavačica mi je rekla da nije, da ova svetla kad se namaže, kad se popune onako obrve, bude taman onako kako treba i stvarno jeste. I neke moje koleginice su rekli, ja opet, a svi reaguju isto, ova će mi biti presvetla, ova će mi biti preterana, međutim zaista nije, ovo koliko god izgleda svetlo, nije. Taman je onako kako treba, tako da sam stvarno oduševljena s ovim setićem. Mana mu je samo što me stvarno mrzi kad svaki put pomislim ako otvori ovu kapsulu, pa izvuci, pa eto, to mu je jedino mana. Lakše ono kada otvorite pa odmah imate sve na gotoks, ali dobro, ništa strašno. Sljedeće što sam kupila, dobro da vam ne pominjem moje vlažne maramice, ovo su ove Becolino, one nemaju ništa u sebi, ni alkohol, ni paraben, potpuno su prirodne i onda ja volim njih da uzem zato što kad mi nestanu one maramice za šminku, za skidanje šminke, mogu i s ovim jer su stvarno mnogo lepe i nežne. U Maxiju 120 dinara ili 130 dinara za pete, izgleda je odlična, nisam je još ni otvorila, ali ajde, možda bi mogla sad da vam otvorim da vam pokažem, ali neće ovo ići tako lako.
uglavnom neću vam otvoriti sad, a neće, nema veze, uglavnom za pete. Ulje iz Avona, ovo je ulje za telo, međutim ja njega uzimam i stavljam ga na kosu. Kada operem, pošto su mi suvi dole krajevi, ako nemam vremena da se isfeniram ili da se ispegam ili ne znam ni ja, onda stavim samo tako malo to ulje na krajeve kose i stvarno kosa tako lepo miriše i u stvari, ajte što miriše, nego što ti krajevi izgledaju tako lepo i zdravo i stvarno je ovo super. Ovo je suvo ulje, ne masti, znači baš je prelepo i stvarno kosa vam miriše super baš nekoliko dana. Preko onih stranih sajtova poručila sam ovaj kao organizer za tašnu, vidite kako on ima ove pregrade, ovako, on je bio baš nešto jeftino, mislila sam da je čvrst, da nije ovako mekan, pa mi opet nije nešto za tašnu da ga stavim, zato što opet ista stvar, a nesesera, ovo isto potpuno, ali super, pošto je onako dosta velik, unutra mogu da stavim svašta, koristim ga kad treba da prenesem neku veću količinu šminke ili tako nešto. Uglavnom, poslužit će, s obzirom da je plaćen, baš nešto smešno. Pošto smo svi poludeli za ovim parfemčićima, ima onaj jedan crni sa onim ljubičastim cvetovima, sad ne znam koji ono cvet beše, isto tako, i ovaj je jako lep, stvarno kad ga našpricam, svi me pitaju šta je. Najjeftinije je u Tempu 540 dinara, mislim da je u Liliju 700, da je u Demu 600 i nešto, u Tempu 540 dinara, znate kako ovo miriše, božanstveno, super, navukli smo se svi na ove parfemčiće i za kraj, ono meni najomiljenije, pošto ja obožavam minđuše, kupila sam sebi ove minđuše. Jesu teške, jeste da će da mi iskilave uvo, ali ću da ih nosim. Vidjet ćete, napravit ćemo neko šminkanje na teget ili ne znam, na crno, neku noćnu šminku, stavit ću ove minđuše. A pogledajte kako su lepe, vidite, prelepe su. Eto, to je bio mart mesec i Glam Box sam poručila i stigo mi je i to, pogledajte, evo ovde otvaranje Glam Boxa, tamo sam svašta dobila i stvarno sam se oduševila. Gledajte mi dalje, pratite me, pišite mi one lepe stvari koje mi inače pišete svaki dan, tako sam srećna, tako mi super pišete, tako se ponosim na vas, super ste mi, ćao. I još jedna važna stvar, ukoliko me gledate na ovom kanalu, pratite me i na onom gde su Lekicine teorije, tamo imam teorije na razne teme, a jedna od bitnijih da li je žena zavodnica, ona koja je kuvarica ili ona koja je... Ajde pogledajte pa ćemo da komentarišemo. Radi na nekom solidnom mestu i zadovoljna je sa samom sobom. Šta mora žena da radi da bi to doživela? Šta mora žena da bude da bi to doživela i da bude srećna?